Pozdrav od srca svima koji pratite kanal Večne mladosti. Zašto vas boli srce? Otkrivamo nesrčane uzroke kardijalgije. Kada je bol u grudima, da li je to razlog za brigu? Šta vaše srce pokušava da vam kaže? Kardijalgija, znakovi, simptomi koje ne smete ignorisati. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam učenje doktora Grabovoja o večnom životu i večnom razvoju radi postizanja potpunih ciljeva. Naša današnja tema je iz učenja doktora Grigorija Grabovoja bol u srcu, kardijalgija i kako to da rešite. Krenut ćemo kao što radimo u poslednje vreme da vidimo šta to kaže zvanična nauka. Inače, ovu temu radim zbog toga što evo na grupi koja se zove online praksa, koje se možete i vi priključiti svakog prvog u mesecu, bila je jedna priča jedne gospođe koja kaže da je jako bolelo srce i kad je otišla kod lekara, medicinska sestra joj je rekla kako srce ne može da boli. Dakle, to je laž, srce i tekako boli i čovek samo što ne skrene od bolova kada krenu ti bolovi. Prema tome, znam o čemu govorim i razumem one koji imaju taj problem i kad odu kod lekara, neko ih tamo otkači i onako u prolazu im kaže srce ne može da boli. I tekako može da boli. Dakle, šta kaže zvanična nauka? Kardijalgija je medicinski termin koji se koristi za označavanje bolova u predelu srca. Ova vrsta bola može biti različita po intenzitetu i trajanju, a može biti uzrokovana različitim srčanim, ali i nesrčanim stanjima. Srčani uzroci uključuju anginu pectoris, infarkt miokarda, perikarditis i druge bolesti srca. Nesrčani uzroci mogu uključivati probleme sa digestivnim sistemom, kao što su refluks kiseline ili problemi sa jednjakom, kao i mišićno-koštane probleme u grudnom košu. Važno je da se kod ponavljajućih ili izraženih bolova u predelu srca da se obratite lekaru radi adekvatne dijagnoze i lečenja. Dakle, ovo kaže zvanična nauka. Šta još kaže? Lečenje kardijalgije zavisi od osnovnog uzroka bola. Srčani uzroci, angina pectoris, može se lečiti lekovima koji poboljšavaju protok krvi do srca, kao što su nitroglicerin i beta blokatori, kao i promenama u načinu života poput prestanka pušenja, dijete i vežbanja. I srčani uzrok je infarkt miokarda, to je srčani udar, zahteva hitnu medicinsku intervenciju. Lečenje uključuje lekove za razređivanje krvi, lekove koje smanjuju opterećenje srca i potencijalno hiruške procedure kao što su stavljanje stenta ili bypass operacija. Nesrčani uzroci, to su ti GERD, refluksna kiselina, leči se promenama u ishrani, izbegavanjem hrane koja pogoršava simptome i lekovima koji smanjuju kiselost želuca. Problemi sa mišićima i kostima može se lečiti fizikalnom terapijom, vežbama za jačanje mišića i ponekad analgeticima. Psihološki uzroci, u nekim slučajevima anksioznost i stres mogu izazvati simptome koji nalikuju na kardijalgiju, a lečenje može uključivati psihoterapiju i lekove za ublažavanje anksioznosti. Znam slučajeve iz svoje okoline, dakle konkretno poznajem ljude koji nikada nisu imali bolove srca, ali su imali sve ove nesrčane uzroke i doživjeli su infarkt miokarda. Dakle, imali su zaista kiselost u ogromnu želucu, imali su problema i sa mišićima i sa kostima i imali su ogroman stres. I samo jednog dana se desio srčani udar. Dakle, iako srce može da ne boli, ali postoje ove tri stvari gde su nesrčani uzroci takođe dovodi do infarkta.
Sad, da bi se sve to izbeglo, mi imamo učenje doktora Grigorija Grabova, ja ću vam konkretno dati šta da radite, kako da radite ukoliko se desi da eventualno imate bol u srcu ili da imate nešto od ovih simptoma. Zaista treba da se ode kod lekara, da se utvrdi šta je uzrok, da ne bi čovjek završio sa infarktom i sa vrlo teškim operacijama. Jer operacija srca je preteška, posle toga je oporavak isto jako težak i te osobe su jednostavno zavisne od lekova. Tako da, dajte, molim vas, naučite tehnologije Grabovoja, sprečite svaki stres, jer vi možete sve tehnologije znati, ali ako se svesno nervirate svaki dan ili imate uzročnike stresa, to može biti bilo ko, muž, žena, deca, šef, porodica, bližnja, daljna, sudski sporovi oko imovine, svašta može biti uzrok stresa. Dakle, prvo što treba čovek da uradi, da uđe u stanje potpunog mira, ako to ne ume, moli se Bogu, radi tehnologije i za kratko vreme će ući u stanje da nema stresa. Sad neko kaže, pa ja ne mogu, to je jače od mene. Pa da li je jače od tebe da ideš na operaciju ili ćeš da dozvoliš da te stres maltretira ceo život? Šta ti je bolje od to dvoje? Bolje da se posvetiš sebi i da eliminišeš stres i stresore, uzroke stresa. Sad samo nešto da vam kažem što je jako važno. Prijave za obuku uživo u hotelu Holiday Inn, dakle za 18. i 19. maj, to je subota i nedelja, imate 3 dela obuke. Prijavite se sada, broj mesta je ograničen u sali, za rane uplate ide u veliki bonusi od 4100 eura. Dakle, dobit ćete izuzetno vredne bonuse koji će ići posle samog seminara 10 dana. I vi ćete, iako ne možete da prisustvujete kasnije tim bonusima, uživo online imat ćete snimke. Dakle, prijave na uspeh 100% @gmail.com, pozovite i na Viber na +3816072522929. Dakle, dobit ćeš jedan poseban bonus kako da stvoriš svoju srećnu budućnost. To su seminari doktora Grabovoja i ja ću vam to sada dati u koncentrovanom, sažetom vidu, da ne morate da slušate seminare 4 i 5 sati. Svaki od ovih seminara ću uraditi za sat vremena i vi ćete dobiti fantastičan uvid u to kako u vremenu, u prostoru da dobijete ono što vama treba. Jer pazite, srećna budućnost već kreće od naredne minute. Tačka sjedinjenja prošlosti i sadašnjosti je trenutak sada. Ako ti u ovom trenutku sada ne uradiš ništa za sebe i svoju budućnost za godinu, 2, 3 unapred, za sat unapred, 5 sati unapred, 10 sati unapred, šta se dešava? Onda je čovek u polju kolektivne svesti i šibaju ga nevolje sa svih strana. Dakle, jako je važno da znate da stvorite svoju srećnu budućnost, jer vi kada stvorite to polje, ne morate više sa tim intenzivno da radite. Samo se prisjećate, možete se prisjetiti tokom dana sekund, 2, ili kada se setite, jednostavno to polje ide ka vama i vi jednog trena ćete u to polje ući, vaše idealne budućnosti, odatle ne treba da izlazite više nikada. Ali to postižete upravljanjem. Neće se to desiti samo od sebe, to da znate. Jer vi treba da idete pravo ka svom cilju, upravljati znači ići pravo, znači upraviti, ideš pravo ka svom cilju. Sad ja imam pitanje za tebe. Koliko ti vredi da rešiš svoj glavni problem ili više problema u kratkom roku? Prijavi se da radimo zajedno. Rekla sam sada da ću vas zvati na sve obuke, jer vidim da ljudi lutaju. Ako ih ja ne pozovem na obuke, oni idu na raznorazne neke druge stvari i onda se žale
i vraćaju se posle godinu, dve i kažu pa niste nas zvali na obuke. Pa kako nisam zvala kad stalno predlažem obuke na koje možete da dođete? Ne mogu ja sad ići, znate, svakom pojedinačno slati mail, dođi na obuku, radit ćemo baš tvoj problem. Ali kada dođeš na obuku i kada kažeš imam taj problem, onda ga radimo. Meni je dovoljno, evo sada što radimo ovu praksu, neko se požali da ima problem, ja istog momenta snimam YouTube ili radim podcast. Istog trena, znači da imaju trajan zapis o tome kako da reše svoj problem. Jer ja ako napišem i kažem, to se zaboravi. A kada imate na YouTube ili imate podcast, to je u telefonu ili na kompjuteru i to je stalno kraj vas. Da vidimo šta kaže Grabovoj. U ovoj knjizi Obnavljanje ljudskog organizma pomoću koncentracije na brojeve, mi tu knjigu nismo izdali, tu ima brojeva za oko 1000 nekih boleščina. Mi smo izdali druge knjige koje skraćeno zovemo tkiva 1 i tkiva 2, ali Grabovoj je rekao da se ovi brojevi koriste jedan dan i da se odmah pređe na te druge brojeve koji su za regeneraciju. Međutim, da li rade ovi brojevi? Naravno da rade. Da rade fantastično. Ja upotrebljavam i te brojeve i iz one dve knjige, mada više volim brojeve iz knjige tkiva 1 i tkiva 2, ali svi brojevi koje je dao Grabovoj zaista rade, ako radite sa njima. Znači, kardijalgija, on kaže, to je bol u srcu koji se po svojim obeležima razlikuje od angine pectoris, koja se karakteriše probadajućim oštrim bolom, a ređe i osjećaj pritiska. Dakle, brojčani niz je 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7. Ovaj brojčani niz lepo ispišete na flaster, možda napravite ove male stikere kao što sam ja napravila, ali nemam stikere da vam kažem za kardijalgiju i bolesti kardiovaskularnog sistema, imam za srce, imam za regeneraciju srca, kardiovaskularnog ili krvožilnog sistema, krvnih sudova, za to imam, ali ove dve nemam, znači možete sami da ispišete na flaster i šta ćete raditi? Lepiti tačno na srce, nemojte pored, nemojte lepiti bilo gde na grudi, lepite baš na srce, jer tada je direktan efekat. Kad je brojčani niz na koži ili santimetar od kože u predelu gde imate problem, to radi fantastično. Još ako možete da odvojite vreme za koncentraciju, to bi bilo super. I bolesti kardiovaskularnog sistema, znači on je sintetički deo gde se nalazi kao analitika i ova kardijalgija, kao poddeo. Znači, bolesti kardiovaskularnog sistema brojčani niz je 1, 2, 8, 9, 4, 3, 5. Isto tako ispišete ovaj brojčani niz na flaster, zalepite na srce i radite koncentracije. Moj vam je savjet da ako već imate ovaj problem, da uzmete da ispišete ova dva brojčana niza, imate i poseban klip o regeneraciji srca i krvnih sudova, pa uzmite i te brojčane nizove, nađite taj klip na ovom YouTube kanalu i lepo napišite na papir A4, polepite svuda po stanu i u to gledajte par meseci. Vama će se srce regenerisati u potpunosti. Jer kada vi imate u svom fokusu i u vidnom polju tehnologije za izlečenje se dešava. Ja sam jedno vreme držala tu brojeve zapisane za hormone, pa ne znam, menopauzu, onda sam uzela lipide, hemijske elemente, vitamine i tako dalje. I radila neko vreme, posle nisam, radim nešto drugo, 10. stalno ima šta da se radi. Stalno i ljudi zovu, traže pomoć i onda nemate vremena za sebe dovoljno. Uglavnom, ja sam primetila posle nekog vremena da sam ja u savršenom stanju. Znači, ti brojčani nizovi koje sam polepila svuda i u koje gledam, hoću, neću, ja gledam u njih. Gde se god okrenem, oni su zalepljeni. I kad to završim, ja to lepo skinem i ako treba nešto da radim za nekog člana porodice, prijatelje, možda za sebe, ja opet ispišem te brojčane nizove da su svuda oko mene. Ili tehnologije. Ono što sam videla šta rade naši sa obuka, oni oštampaju tehnologiju i isto tako zalepe. Ono što je najbitnije to je da se izlazi iz svih bolešćina. To jeste osnovni cilj celokupnog našeg rada.
E sad, šta bi vam ja preporučila, jer očigledno vidim da me mnogi nisu razumeli. Čak me moji prijatelji nisu razumeli za ove markere za tekstil. Evo, sad sam uzela lepo, napravila slajd za to. Markere za tekstil kupujete. Ako ćete dobru marku, uzmite Faber-Castell. Ako ćete nešto onako svakodnevno, kupite kod Kineza. 5 komada je kod Kineza 2,5 eura, a ako ćete Faber-Castell, 5 komada je oko 7 eura. I imate da kupite po knjižarama. Prema tome i u Vulkanu gde se prodaju knjige. Dakle, obavezno kupite ove markere. Obavezno. Malo se teže piše sa njima, to odmah moram da vam kažem. Ja sam ispisivala pre neki dan brojčane nizove na majice i treba vremena za to, ali kada ispišete to se ne ispira i perete te majice ako ispisujete na gaće ili na grudnjake žene, onda do 40 stepeni je pranje. E sad šta rade žene i ono što sam videla, ispisuju ovde na ovim trakama na grudnjacima, ispisuju brojčane nizove za srce. To je udaljeno od srca. Možete da ispisujete i tu, ali moj vam je savjet da ne ispisujete na bretelama, nego direktno ispišite na brus sa unutrašnje strane, mada će to probiti sa ove druge strane, to se vidi. Ako ispisujete na flaser pa lepite na grudnjak, onda i to se isto opere i onda je dosadno stalno ispisivati. Znači, nađite neki svoj način koji će vama da odgovara. Ja sam pravo da vam kažem za to da ispišete, ako je žena u pitanju, ispišeš na 3 grudnjaka i na 5 majici i to te košta 100 eura i spasiš svoje srce, a ne da ideš na operaciju pa ceo život da imaš mesečno izdatke za lekove i ostale stvari 1000 eura mesečno. Razumete, bolje su propasti, ajde, ja to i ne smatram kao upropašćivanje, smatram da je to lek. Eto, čovjek popije lek i baci kutiju od leka. Neka i to bude kao kutija od leka, eto, iscelio si srce ili iscelilo si srce i za par meseci baci ta 3 grudnjaka i 5 majici koliko si vrtela u krug dok se nisi iscelila. Stvarno, svaki dan ispisivati brojeve, to je mnogo dosadno. Zaista je dosadno. Uzmite majice bele boje, uzmite majice koje god hoćete boje. Ja vam predlažem da to bude bela boja. Belo-srebrna boja je boja jako brzog dešavanja, svega. Nemojte na crnim majicama da ispisujete, nemojte crno ni da nosite. Znači, dok se isceljujete, radite sa bojama koje će direktno uticati na vaše isceljenje. A to vam je bela, belo-srebrna, ljubičasta, jarko plava, roza je isto boja regeneracije, te boje koristite. E sad vidite gore u desnom uglu deca crtaju sa ovim tekstilnim flomasterima, znači na licu majice, a vi napišete na naličju. Možete na licu, kako god hoćete. Šta još rade? Vidite, crtaju po patikama. Crtaju tu neke figure i boje, a vi možete unutar patika da ispišete brojčane nizove. Evo, imali smo opet juče slučaj, jako mi je žao. Tu osobu jako volim. Ja ne znam koliko puta ću reći da kad god kupite bilo šta od obuće, istog momenta ispisujte brojčani niz 11179. Jer kako kaže naš narod, neću ime da spominjem, tamnima da nikad ne spavaju, samo gleda neke smicalice da nam prirede i eto problema. Žena pala i polomila kuk. Imali smo pre neku godinu, i da li je bio Uskrs, Božić, više i ne znam, žena pala u sopstvenoj kuhinji, polomila se sva. I hitna operacija kukova. Pre toga bilo na 4-5 godina žena iz Beograda isto. I kad ih pitam zašto nemate ispisane brojčane nizove, oni ne znaju da mi kažu. Šta je problem? Odvoji sat vremena, uzmi svu obuću koju nosiš, nikad to nije 100 pari, to su 3-4 para koja se vrte non stop
i lepo ispišeš. 1, 1, 1, 7, 9, bezbednost na putu. I ako poletiš, i ako padneš, neće ti ništa biti. Neće se polomiti, neće pući kuk, bez obzira koliko ko godina ima. Neće se to desiti. Tako da koristite ovo što sam vam sada rekla, kupite ove markere za tekstil ako već nemate ove male, koje ja imam, ove male stikere, vidite, pa ih lepim tu, ali nemam za ove stvari. Imam za regeneracije iz te dve knjige koje Grabovoj preporučio da ih stalno koristimo. Pustite mašti na volju. Ako vas nešto boli, tu zalepite brojčani niz. Znate, boli čoveka grlo, on uzme zalepi brojčani niz na ruku. Pa kaže, ne mogu, znaš, radim, to bolje da je bilo gde. Pa u redu, bolje da je bilo gde, to je skroz u redu, ali ako si početnik, prvo tvoja svest ne veruje, ne veruješ u rezultate, možda pričaš koliko god hoćeš, ali ako se nisi iscelio za 5 minuta, znači svest ti ne veruje, posebno to za grlo. Kako ćeš? Znači, najlakše ti je na grlu da polepiš 5, 6, 7 brojeva, multipliciraš polje isceljenja i imaš rezultat. A ti ako zalepiš na ruku, a još si početnik, još nisi u ovoj materiji, koliko ćeš da čekaš na isceljenje? Hoće li brzina razvoja bolesti i oboljenja grla biti brža od razvoja tvoje svesti? Pa verovatno da hoće. Zato se trudite da ispisujete brojčane nizove tačno na bolno mesto. Dakle, dragi gledalci, danas smo razgovarali o kardijalgiji, njenim uzrocima, simptomima i metodama lečenja. Nadamo se da ste bolje razumeli šta vaše srce pokušava da vam kaže kroz ove signale boli. Razgovarajte sa svojim srcem, stavite ruke na svoje srce, u predelu srca se nalazi vaša duša. Pitajte zašto vas boli srce, pitajte svoje srce, pitajte dušu. Kako kaže Grabovoj, srce sve zna. Ne samo o nama, nego bukvalno o celom svemiru, zna sve. Pitajte, dobit ćete odgovor. Kliknite na zvonce da biste dobijali obavještenja i korisne klipove. A ako ste našli ovaj video korisnim, ne zaboravite da lajkujete, pretplatite se na naš kanal, podelite ga sa prijateljima i porodicom koji bi takođe mogli imati koristi od ovih informacija. Ostavite komentar ispod ako imate bilo kakva pitanja ili ako želite da čujemo vaše iskustvo sa kardijalgijom. Do sledećeg videa, čuvajte svoje srce i budite zdravi. Ukoliko se desi da imate bilo kakav bol, postavite se u stub svetlosti jedinog Boga, belo-srebrne boje, cilindričnog je oblika i ostanite u tom stubu do normiranja vašeg zdravstvenog stanja. Dakle, sve je moguće, brojčani niz je 519, pa onda ide razmak, tu gde je razmak vidite sebe, svoje srce i celo svoje telo da ste zdravi i onda ide 7148. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pišite na uspeh100%@gmail.com knjige i seminare, kupujete na +381607252 2929. Budite srećni, budite večni i da vas srce večno služi, kao i vaš kardiovaskularni sistem. Na vama je da se pobrinete, da radite sa tehnologijama nove svesti i da postižete uspeh 100%. Poljubac svima.